Ti ljudi nisu zaposleni. Za postojanje sindikata vi morate da imate drugu stranu poslodavca. Ta naša suluda ideja da iz rada proizilaze prava. Na tom, dakle, fonu smo i mi organizovali ovaj sindikat, jer sakupljači sekundarnih sirovina su jedna od najeksploatisanijih socijalnih grupa, radna snaga, dakle, u Evropi. Naročito u zemljama gde se upravljanje otpada vrši još uvek na zaostali način. Ja sam, čini mi se, prošli put govorio u vašoj emisiji, prosečni životni vek sakupljača sekundarnih sirovina je negde oko 45 godina, a dnevno pređu oko 20 km da bi sakupili negde oko 600 kg neke sirovine, koju kada prodaju, jedva da imaju da energetski nadoknade tu trošenu energiju. Dakle, jedva da zarađuju za hranu. U tom smislu, dakle, mi smo krenuli u tu ideju i taj sindikat je u Nišu formiran 2005. 2006. ali nije bio dovoljno aktivan, ali sa druge strane u šest gradova Srbije, Vranje, Pirot, Leskovac, Prokuplje i još neki gradovi, formirani su ti opštinski odbori i ti ljudi već sada imaju kritičnu masu da mogu sa svojim opštinama da razgovaraju o načinu upravljanja komunalnim otpadom. Jer, i pored svega, i ti sakupljači mogu da ostanu bez posla, jer se daju koncesije opštine, lokalna rukovodstva, vrlo rado daju koncesije, prava, stranim preduzećima da transportuju i upravljaju tim otpadom, a za uzvrat će građani u prvoj godini dobiti čistija dvorišta, ali u drugoj godini će dobiti 100% veće cene odvoženja smeća, pri tom čineći štetu sakupljačima, jer praktično to je ogromna grupa ljudi će ostati bez posla. Eto, to je otprilike ta misija sindikata, zbog toga smo ih organizovali, jer ako i to što imaju, dakle, život na đubrištu, ako i to izgube, onda će zaista biti ozbiljan problem. Koliko taj sindikat može da zaštiti sakupljače? Pa vidite, štitit će njihove neposredne interese. A interesi sakupljača nije politika, dakle, nego njihov bolji materijalni položaj. Veće cene sekundarnih sirovina. Ja moram da vam kažem, svake godine Srbija izvede 150 miliona eura sekundarnih sirovina. 50 miliona eura svake godine, minimum, jer se i količinama otpada manipuliše i kriju se, 50 miliona eura. Ti sakupljači direktno plate porez. Dakle, 10,6 na rad sa gotovim novcem i 18,3 na PDV. I to je jedan od aduta na koga mi naslanjamo ta prava koja tražimo. Jedno je rad i javni interes, jer su energetske uštede od tih sakupljenih sekundarnih sirovina ogromne, negde oko 2,4 miliona tona komunalnog otpada se emituje u Srbiji. Samo da vam kažem koliko je to interesantno. Koliko je. Dakle, dva direktora Beogradskog Inosa su bili predsednici država. Jedan direktor Beogradskog Inosa bio je Ivan Stambolić. Drugi direktor Beogradskog Inosa bio Slobodan Milošević. To su sektori u kojima imate ekstra profit, a svaki profit je zapravo deo neisplaćenog nečijeg rada i truda. Eto, to je taj teren i oblast, vrlo je, kao što postoje različite mafije, građevinska, vodoprivredna i tako dalje, i u sektoru reciklaže imate đubretarsku mafiju. Prošlog, mislim da leto od prošle godine nekih 50-ak ljudi uhapšeno po sličnim poslovima kao sa Kolubarom. Reciklaža je sada vrlo aktuelna, dakle, nove mafije su nam na pomolu. Ako preventivno ne delujemo. Ako preventivno ne delujemo. O kome smo mi danas više pričali, o Srbima ili Romima? Pa mislim da smo pričali podjednako i jednima i drugima. Prosto, i treba tako. I ne treba praviti razliku. I treba tako. Baš zato sam vas... Jer Romi pre 30 godina su dobro živjeli u Srbiji i niko nije pominjao to. Mi smo u Nišu bili... pokrenuli svetski pokret Roma iz Niša, iz Srbije, zato što je bila slobodna, demokratska, jaka, zato što su Romi u Nišu imali snage da takvu jednu ideju promovišu u svetu. Svetski kongres je rođen. Međutim, sada, nasuprot ovome što kolega kaže, samoupravljanju i tako dalje, vi imate tu liberalni koncept tržišne ekonomije i demokratije, gde mi vidimo rezultate, dakle, mnogo je lepo, ali ko preživi neka priča. Ja mislim da ne treba da čekamo mi taj stadijum da ko preživi, nego da mi
toliko pomodni nismo i da ovaj industrijski grad treba da stane na noge, a ne da bude na kolenima. I da svi zajedno u tome... I da svi zajedno, dakle, nema tu čovjek u čovjeku. I dobro bi bilo da ja na kraju ovog našeg razgovora kažem da bi možda mogli malo da sledimo onu vašu s početka. Važno je biti, a ne imati. A ne imati, da. Da. Je li tako? Važno je biti čovjek. Biti čovjek. Naročito u teškim vremenima. I kada bismo se svi tako ponašali, možda bi bilo i bolje. Nas dvoje ćemo se opet sresti, ima puno toga. Načnemo jednu temu, odemo na drugu, gledalci nas malo preusmere, ali sve je to dobro. Mene je jako drago da zaista ste jedan od retkih gostiju gde su se gledalci javljali sa pozitivnim razmišljenjima i idejama. To su moje kolege, kao što vidite, neki sa fakulteta, neki generacije, neki sa košarke. Ne, nisam mi rekao, mi je drago što gledaju emisiju. Znate šta, zaista ono što sam možda rekao kao ovako na brzinu, zaista mišljate, moraju da se organizuju da mi sačuvamo naš grad. Niko nama neće da donese dobro. Grad ima kapaciteta, to je univerzitetski centar, industrijski centar. Imate toliko uspješnih direktora firmi koji su u penziji, možda gledaju ovu emisiju, ali bi trebali da se... I pametnih ljudi, i uspješnih ljudi ima. Ima, samo su negde, kao što rekao ste, u ćoškovima. A ja neću da, bez obzira što nas dvoje nekako zaključi smo, pa zaokruži smo i mudrim mislima, imamo gledalca, neću ga ostaviti da ovako ostane bez uključenja. Dobar dan, izvolite. Alo? Jeste tu? Dobar dan. Izvolite. E, čujemo se ovde, baš posmatram vašu slušanu emisiju. Želim da pozdravim mladog Osmana kao jednog vrlo pametnog dečka. On je bio Đačić mali kad sam s njegovim ocem studirao sa sajtom. Znači, ja sam Aniči Slobodan, zvani Ciga. Više sam hleba pojao u vašu kuću, u vašem stanu u Vučinića, nego kod svoje tada kao student. Bio sam redovan, on je bio vanredni iz radnog odnosa. I kad bi ovoliko bilo, još tri ovako čoveka, u svemu je nasledio oca, samo Osmane napred, mi smo te zvali Saša tada. Jačika, Srba, Busa i ovi. Samo napred i sloga, nije tačno da Romi ili Cigani sasvim svejedno ne mogu, ne umeju, ne da im se podrška, ne da im se materijalna podrška. Niti Srbima, niti vama. Zajedno smo jači. Tako je. Prijetno. Puno hvala što ste se javili i prijetno. Zašto se vi ne... Baš mi je drago što sam danas bio vaš gost. Ja ću opet da vas pozovem. A sljedeći put ću da vas nagovorim da se kandidujete na sljedećim izborima. Pa ja sam ozbiljno, na što vam ja lično. Nema politike, građani treba ništa, treba da se organizuju. Ja zaista mislim da u ovakvoj političkoj kulturi ozbiljnim ljudima nema mesta. Sebe smatram ozbiljnim i zaista probao sam, bio sam u politici, više mi se sviđa da... Van politike. Više mi se sviđa da budemo normalni. Dobro, ja učlanjujem se u ovu stranku. Pokretniš. Normalnih, a posle pokretnih. Prvo normalnih, pa onda pokretniš. I slobodnih. I slobodnih. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala i nama.